poseta delegacije penzijske oblasti pod pokroviteljstvom vlade te oblasti i njihove regionalne komore je samo početak u nizu poseta delegacije iz Ruske federacije na regionalnom nivou koje slede, jer imamo sada u drugoj polovini septembra iz Čeljabinske oblasti, pa u oktobru iz Smolenske oblasti. U stvari, to je, da vam kažem, na neki način zadatak Privredne komore Srbije i Trgovinsko-industrijske komore Ruske federacije da se malo saradnja intenzivira, da kažemo spusti, to jest intenzivira na regionalnom nivou, da to ne bude samo Beograd-Moskva, nego da se više intenzivira između regionalnih komora. To je bio zadatak koji je usledio i na osnovu zaključaka međuvladine komisije, znači komisije koje su formirale dve vlade, Srbija i Ruska federacija, i poslovnog saveta koji postoji na nivou između Trgovinsko-industrijske komore Rusije i Privredne komore Srbije. Penzijska oblast, gospodin Bespalov je zamenik predsednika vlade, on će možda nešto detaljnije reći. Vi ste videli, to je dosta je različita, da kažem, struktura tih kompanija koje su došle sa zadatkom, kao što i mi idemo u svet, da pronađu, da kažem, i zajedničku proizvodnju i da u većoj meri plasiraju svoje proizvode. Međutim, mogu vam reći da tu postoji mogućnost kako u oblasti farmaceutike, to je biološki aktivnih dodataka, to govorim na osnovu zaključaka jučerašnjeg sastanka, to je foruma i bilateralnih sastanaka u Beogradu, da ima realne mogućnosti i šanse za razvoj u toj oblasti, u oblasti poljomehanizacije, u oblasti tehnike koja se koristi u bezbednosti, tako da je baš gospodin koji zastupa tu kompaniju danas ostao u Beogradu. Tako da, eto, to je neka moja uvodna reč, u stvari sve je u cilju da na neki način što više otvorimo vrata i raširimo strukturu saradnje, tu robnu strukturu saradnje na nivou Ruske federacije i Srbije, da to ne budu samo energenti iz Rusije ili samo prehrambeni proizvodi, to jest voće i povrće iz Srbije, da to dobije malo viši nivo. Nadamo se da će ovim posetama to uspeti, a mogu jednostavno i da vam nagovestim događaje koje slede do kraja godine na toj bilateralnoj proceduri, u bilateralnoj saradnji. To su dani Moskve u Beogradu, koji će se realizovati početkom oktobra, tačnije od 3. do 9. oktobra u Beogradu, gde će pored ekonomskog foruma tu biti i niz kulturnih manifestacija u oblasti filma, muzike, baleta itd. Onda sledi i mogućnost organizovanja, ukoliko dođe do posete na najvišem državnom nivou iz Rusije u Beogradu, doći će i do zasedanja poslovnog saveta i naravno još jedno zasedanje međuvladine komisije Rusija-Srbija koje će se održati u Suzdalu u Rusiji u oktobru mesecu. Vidim što takve mogućnosti jeste. И все наши компании, которые приехали сюда, все нашли партнеров. Время покажет, насколько успешным будет их сотрудничество, но мы полагаем, что две страны, Сербия и Россия, они просто обречены на дружбу, взаимопонимание и взаимовыгодное сотрудничество. И Пензенская область, безусловно, станет одним из лидеров этого сотрудничества. Мы очень рады будем видеть у себя сербских бизнесменов и надеемся, что будут последующие визиты и сотрудничество наших предпринимателей, наших промышленников, торговцев, бизнесменов в Сербии. Znači, na osnovu jučerašnjih sastanaka, tačnije poslovnog foruma i bilateralnih sastanaka,
mogu slobodno da kažem da postoje mogućnosti kako za uspostavljanje, tako i intenziviranje saradnje, govorim na nivou Srbije i penzijske oblasti. S obzirom da je bio veliki broj odziva, veliki odziv srpskih kompanija, tako da je svaka naša kompanija zaista imala juče partnere za bilateralne razgovore, ali vreme će naravno pokazati u šta će oni prerasti, da li će doći do konkretnih ugovora. Ja smatram da u stvari Rusija i Srbija su jednostavno sudbinski povezane i da one će i dalje razvijati tu saradnju i ja se nadam da može penzijska oblast da preuzme neku vrstu uloge lidera u tome, to jest da predvodi u ime svojih regija i oblasti u Rusiji. Smatram da će ovo biti, da je ovo samo jedan početak za dalji nastup i kako kompanija iz penzijske oblasti, tako i kompanija iz Srbije u posetu kompanijama u penziji. I u penzijskoj oblasti i u Srbiji je dostatečno razvijete sjeljske hajzajstva. Naprimjer, u penzijskoj oblasti, koja je po počinje dva raza меньше, чем Сербия, у нас 43 тысячи квадратных километров. В этом году собрано более 2 миллионов тонн зерна. И это является основой для сотрудничества в сельском хозяйстве, прежде всего в сельскохозяйственном машиностроении. В частности, у нас здесь присутствует предприятие, которое является производителем прицепной техники для сельскохозяйственных тракторов. Kao prvu oblast hteo bih da izdvojim poljoprivredu, prehrambenu industriju, pre svega tehniku i poljomehanizaciju, s obzirom da naša oblast, koja je inače po površini dva puta manja od Srbije, je ovaj lider u, da kažem, rodu žitarica, to je žita, tako da smatram da u oblasti razvoja poljomehanizacije i razmene i zajedničke proizvodnje u toj sferi, mislim da postoji realna mogućnost za saradnju između naših oblasti, to jest naše oblasti i Srbije. U nas dostatečno razvita farmaceutička promišljenost. Takođe, kod nas je veoma dobro razvijena farmaceutska industrija. U častnosti je zdje predstavljena kompanija Parafarm. I ovde je baš u tom delu posebno i predstavljena kompanija Parafarm, koja aktivno prodaje svoju produkciju u Evropu. Koja veoma aktivno radi na plasmanu svojih proizvoda u Evropi. I u svoju očeć, javljajući dostatečno krupnom prodavcom farmaceutičke produkcije u Rusiji, gotova sotrudničiti s srpskimi predprijetijami proizvodnicima. I s obzirom da je veoma dobar, uspešan, aktivan prodavac svojih proizvoda na tržištu Rusije, postoje realni potencijali i mogućnost za plasman takvih proizvoda i na tržištu Srbije. U nas sastavi delegacije je predstavitelje našeg priborostrojitelnog klastera. Takođe, tu je i kompanija koja je na čelu klastera koji se bavi proizvodnjom mašinogradnje opreme. U častnosti, to je kompanija koja zanimaje se organizacijom ohrane različnih objekta. Preciznije, to je oprema, to je kompanija koja se bavi proizvodnjom opreme i uslugama u oblasti zaštite i bezbednosti određenih objekata. Ona proizvodi oborudovanje za ohranu perimetra različnih zdanja, saobraćajnih objekata. Znači, proizvodi opremu za zaštitu i obezbeđivanje objekata, različitih vrsta objekata i zgrada. I, u častnosti, včera u njoj bili kontakte s Belgradskim aeroportom. I juče su oni imali posebno razgovore sa predstavnicima iz tih oblasti, sa Beogradskog aerodroma. Поэтому мы надеемся, что и в этой сфере у нас много точек для соприкосновения. Tako da smatramo da i upravo i u toj sferi biće tih zajedničkih tačaka za buduću saradnju.
И, кроме того, у нас есть представители в делегации нашей IT-индустрии. Takođe, u sastavu delegacije i predstavnik kompanije IT tehnologija. Которые готовы как продавать свое программное обеспечение, так и совместно с сербскими коллегами работать над его развитием. Koji su takođe spremni kako da plasiraju, da prodaju svoj softver, svoj softverski program, takođe i da sa srodnim kompanijama u Srbiji rade na zajedničkom proizvodnji i daljem plasmanu. Moramo uzeti obzir zašto su ove posete relevantne. Relevantne su, pre svega, počele su pre godinu dana, maltene pre tačno godinu dana, kada je koleginica Vujinović sa kolegom Delićem dovela delegaciju Saratovske oblasti, kada je počela zapravo taj jedan proces upoznavanja na nekom nižem nivou, u smislu regionalnom nivou, njihovih regiona sa našim regionima i regionalnim komorama, kao jedna osnova neke buduće saradnje. Tada je vrlo jedan jak interes iskazan za saradnju sa jednom od naših prehrambenih firmi ovde na teritoriji Subotice. Ono što uglavnom ne možemo uvek da ispratimo, to je šta se dešava nakon tih susreta, koliko su oni u kontaktu i tako dalje. Taj jedan deo povratne informacije nam malo nedostaje da bi to mogli ispratiti na adekvatan način, ali bitno je da interes postoji. E sad, koliko prostora ima za saradnju? Ako vam kažem da je 55 miliona dolara bio promet sa Ruskom federacijom u 2015. godini, a da je ukupna robna razmena ovog regiona sa inostranstvom bila 1,5 milijarde dolara, jasno vam je procentualno koliko je to. E sada, ako od tih 1,5 milijarde dolara znate da je 76% otišlo u izvozu za Evropsku uniju, jasno je da postoji puno, puno prostora. E sad, s obzirom na to, kad smo dobili ovaj poziv, dobili smo ovaj poziv od kolege iz Privredne komore Srbije sa željom da ova delegacija obiđe slobodnu zonu u Subotici. Ja imam odličnu ideju ne samo da obiđemo slobodnu zonu, nego zašto ne bi gospodin Vespalov doveo onu farmaceutsku firmu i neka otvori svoju firmu, proizvodnju u slobodnoj zoni. Pa će da vrlo lako zaobići sve administrativne prepreke koje trenutno postoje za izvoz u Evropsku uniju. To je samo ideja. Da, karakteristično je da svaka delegacija kada najavi svoj dolazak i kada izrazi želju da poseti Srbiju, uvek u svom programu preliminarno zatraži, zamoli posetu slobodne ekonomske zone, ali ne znam zašto baš i Subotica i uvek tako, možda smo malo i postali već i dosadni, ali zaista to ne izrazi. Pretpostavljam da se i oni malo pripreme kod kuće i znaju gde mogu, najviše ih interesuju naravno kakvi su uslovi i onda prave neku komparaciju, poređenje, jer je i kod njih ta kategorija, taj instrument, taj mehanizam slobodnih zona veoma zastupljen, uopšte i u Rusiji, u Belorusiji, i tako da je to neko poređenje uslovima i interesu ih verovatno struktura kompanija koje su ovde predstavljene, kao i odakle dolaze. U svakom slučaju, kao što je koleginica Vojnović najavila, ovaj trend ovakvih poseta će se nastavljati i nama već 22. septembra, to ćete dobiti poziv, predstoji poseta delegacije Čeljevinska sa jednom svojom strukturom firmi. Nadamo se da ćemo i tu uspeti da odgovorimo na onaj interes koji jeste iskazan i oni su takođe izrazili želju da vide slobodnu zonu. E sad kažem, tu negde moramo naći neku kopču koja će nam pomoći da, ako je već toliko zanimljiva ta slobodna zona, dajte da to pružimo ljudima i da se to onda razvije dalje. U svakom slučaju, nakon ove posete ovde idemo u posetu slobodnoj zoni, gde će kolege iz slobodne zone predstaviti svoj rad, opisati zonu, dati uslove koje imaju za funkcionisanje u tom režimu rada i tako. U svakom slučaju, predstoji nam jedno objedinjavanje ili sinergija komorskog sistema koja će se desiti od 1. januara 2017. godine, gde će cela ova procedura na neki način biti pojednostavljena i funkcionisat ćemo kao jedinstven sistem i mnogo ćemo lakše odgovoriti na sve ove zahteve koji budu dolazili sa strane regiona Ruske federacije.